Evo ja prvo, evo ja prvo može da donesem. A neće biti toliko neprijatno, ali ajde da računa na vrućinu. Kažu danas do 34. Izvinite zbog permutacije za vrijeme. Pa danas je i proslava univerziteta, godišnjica univerziteta, pa večeras u 6 sati, a pošto ne verujem da ću stići kući do tada, onda sam morala se uparati. Da vam kažem, za bilo koju proslavu vi ste uvek adekvatno nego. Jeste gledali sinoć proslavu? To. Kako ne? Bilo je dirljivo, bilo je divno i ja zaista imamo čime da se ponosimo. I to je ono što ja uvek govorim. Na mladima sve to ostaje. Oni su zaista pokazali šta znači jedan timski rad. I mislim da su osvojili srebrnu medalju upravo zato što su igrali kao tim. Nije bilo velikih zvezda. A s druge strane imali smo pravu zvezdu Novaka Đokovića koji je zaista ušao u istoriju i ja mislim da ovo nije kraj, ali šta god da se desi u budućnosti, on je toliko puno uradio i za nas kao Srbe i za sve građane Srbije i za nas kao zemlju. I za sve građane ovog regiona. Apsolutno. Njime se zaista svi trebamo ponositi. To je zaista sjajno. Mogu ja jedno pitanje? Malo pre sam rekao i to mi je prošlo kroz glavu, sinoć kad sam gledao. Bio sam ponosan. Kako ne? Nije nam svaki dan takav. To svi znamo. I zbog ekonomije, zbog života i zbog svega onoga što nas je zadesilo, zagomilalo sa svih strana. Ali sam u jednom trenutku, pa trajalo je to, Boga mi, neprocenjivo dugo. Pomislio, Bože, kako je to divno. Kakvi su ovi ljudi? Pa oni su odavde. Kakvi su oni ljudi što ih gledaju od ozdo? Kakvi su oni ljudi koji su napravili te pesme? Pa i to smo mi. Ali neću da vas pustim samo da mi kažete... To smo mi. A da. To jesmo mi. Ali baš je to pitanje. I to smo mi. Ne i to smo mi. To smo mi. Dobro, a ja hoću da postavim pitanje zašto nije baš tako to smo mi? Uvek. Uvek. Pa ne znam, pravi odgovor na to pitanje, za mene to jeste Srbija. Ja sam uživala i onim mladim ljudima koji su došli da ih pozdrave, koji nisu gazili travnjak, koji su pevali sve one pesme koje su se pevale. Mislim da su današnje mlade generacije vaspitavane, bez obzira na sve ovo kroz što smo prošli poslednjih 30 godina, kao prave patriote. I mislim da zaista ima ko da nasledi i da razvija ovu zemlju. Vi znate da se ja neko ko se stvarno zalaže da se mladima pruži što veća šansa. Mi, stari, imamo iskustvo i možda ne možemo očekivati da će nas mlađe kolege i mlađi sugrađani uvek poslušati, jer neki put mora čovjek da lupi glavom u zid, ali moramo da budemo tu da ih podržimo, jer oni su budućnost i ta mladost juče koja se skupila ispred gradske skupštine, ispred dvora, način na koji su se ponašali, to je Srbija. To je Srbija. A zašto neko misli da je i to Srbija, pa ne znam koji su to i ti? Ja bih samo voleo da nam to bude uzor, tako primer, zato sam rekao, i da se nekako svi usmerimo svoje interesovanja, poglede, želje, htenja prema tako tim je. I takvim ljudima. Ne samo onima koji su tu bili, i prema Ivani Španović, koja je sticama koja nije mogla, koje su imale doček. Eto, to je bilo. Ali tu su mediji najvažniji, da se opet ne vraćamo. A mediji su gledalo društva, pa sad možemo ovako, nego da vas pitam. Da vas pitam drugu stvar. Nema dobrog tima bez dobrog čoveka. Čini mi se da ne znam da li može biti vrhunski doktor, a da nije i vrhunski čovek. Imali smo priliku da juče razgovaramo i sa profesorom Radovanovićem, ali ja moram da vas pitam i onaj čovek koji je juče uspeo i u trenutku kad je rekao, čini mi se Neši Iliću ili Draganu Tarlaću, mogu da stojim, Boriša. Pa Boriša je primjer te naše Srbije koju mi volimo i to je Srbija, znači borba do kraja. Hvala Bogu da je Gaga Radovanović bio tamo. Znači, ja sticam okolnosti znam njega i moju familiju mu je uglavnom većinom on operisao, jer smo drugovi još i sa studija i iz mladosti. Radi se o jednom sjajnom i čoveku i lekaru i bojim se da on nije bio tamo i da nije ne insistirao da se na vreme završi operacija, izvrši operacija. Bojim se da ne bi slavlje bilo tako kako je bilo sinoć. Tako da to vam samo govori šta može struka. Čak i kada je daleko, ali kada je neko u pravu, kada zna kliniku, kada zna šta se sve dešava u nečijem organizmu, Gaga je sjajan stručnjak i profesor na medicinskom fakultetu redovni. Inače, trenutno i šef kadrovske komisije kod nas na fakultetu, znači odgovoran za unapređenja. Tako da
godinama direktor Crvenog krsta, čovek koji je zaista medicini posvetio čitav svoj život. A ne mogu da ne pomenem i njegovu bolju polovinu, profesorku Sanju Mazić, koja evo sada organizuje zajedno sa ministarstvom, sa Tanjom Medved, svojom imenjakinjom iz Skupštine, sa ministarstvom sporta i prosvete, organizuje sada ovaj posebne preglede za decu koja se bave sportom i mi očekujemo da će se ti sistematski pregledi ponovo vratiti u škole. Gledat ćemo da novim zakonom obezbedimo da sportska medicina bude na nivou primarne zdravstvene zaštite, vratit ćemo mnoge specijalnosti na nivo primara, jer smatram da s jedne strane da treba da postoji nauka, ali ako nemate dobru primarnu zdravstvenu zaštitu, džaba je sav novac koji ulažete u zdravstvo. I samo jedna digresija pre pitanja. Juče kad smo razgovarali sa profesorom Radovanovićem, kad smo ga pitali, kad ste sleteli u 11:30, ste išli na slavlje sa ekipom, on je rekao, pa ne, ja sam išao s Borišom u kliniku. Nije išao kući. Mi smo ga pitali na koju, a on kaže, pa kod mene. Pa naravno. Znate, tako da... To je jedan i domaćinski odnos i rekli smo, stručnjaka ima. Bude ih. Jeste. Boljih, loših, ali dobrih ljudi i stručnjaka u jednom. Gaga je jedno i drugo. Mislim, ja se izvinjam što ga nazivam nadimkom, ali on je zaista... Bože Maljković isto rekao, svi ga tako zovu. Tako ga svi zovu, on je godinama sa košarkašima, ali zaista jedan vrstan stručnjak i jedan dobar čovjek. Dobro. Bez vas takvih nema ekipe. Da se vratim se samo, htio sam drugo, ali već smo sad prešli to pitanje. Hoću da pitam, pustio sam, bolje da nosim kratku kosu. To je bila pesma i bila ideja. Čini mi se da ste jedna od retkih, a neću da sporim da ih ima više, uspešnih žena u poslu kojim se bavite ne samo u medicini, nego i u politici, koju slušaju. Koju slušaju. Je li zbog kratke kose ili je zbog znanja, zbog namere i zbog neodustajanja, kao i ovi naši sportisti? Delimično zbog neodustajanja, zato što sam se zaista ceo život 40 godina bavila izuzetno teškim poslom, gde ako odustanete u jednom trenutku, pacijent gubi glavu. A sa druge strane, mislim, zato što govorim ono što većina naroda misli. I nekako ljudi mi veruju. Jel se to može? Da vas pitam, jel se to može? Zašto da ne? Zašto da ne? Ja sam uvek govorila da se problemi neće rešiti ako njima ne govorite. Postoji problem, ajde da vidimo na fin kulturan način kako možemo da ga rešimo. Bez vređanja, bez bilo kakvih malicioznosti, ali na jedan određeni način. Ne mogu ja reći da je sve u zdravstvu dobro. Ali ako pogledamo kako je bilo pre 15 godina i ako pogledamo sada, razlika je ogromna. Znači, sada smo došli do određenog nivoa kada imamo neke aparate. Međutim, ne treba zaboraviti da po mnogim zdravstvenim ustanovama aparati izlaze iz tehničke podrške. Šta to znači? Kada se pokvare, više nema popravke. Mi ne možemo sada čekati u Ministarstvu zdravlja da se aparat potpuno pokvari i da nema više popravke. Mi bar godinu dana pre toga moramo nabaviti novi, da jednostavno ne bi bilo lista čekanja. Ipak zaustavljeno. Mislim da je to ipak zaustavljeno kada je medicina u pitanju. S jedne strane, evo, primamo sad ove ljude, kažu da ih ima nekdo oko 4000, proveravamo spiskove koji su zaposleni za vreme COVID-a. Svi će dobiti odlukom vlade, koja je juče donešena, posao za stalno. Neko će morati da ode možda negde u dom zdravlja, možda neće svi u bolnici, možda neće svi dobiti specijalizacije koje oni žele, ali sigurno da će pronaći sebe i u specijalizacijama koje će im biti ponuđene. S druge strane, stotinak ljudi, evo sad je u toku proces, treba se zaposliti na Kosovu i Metohiji. To je fantastično. Mislim da će to biti jako važno i moja samo molba i direktorima i rukovodiocima dole da zapošljavaju one ljude koji zaista dole žive. A ne ljude koji dolaze iz Srbije, provedu 2-3 dana tamo i onda se vraćaju. Samo da vas pitam, evo nama sad to, evo koji poradično pratimo i političku situaciju, a pratimo je, sve nas interesuje, sve nas dira i sigurno smo čuli neke pesme koje hteli, ne hteli, one su odavde. I mladi ih pevaju, što je jako važno. Ali tu su. Koliko sada mi odavde, koliko vi odavde, u odnosu na celu političku situaciju i ono što jeste dole, možete da utičite na to da planirate broj zaposlenih, institucije, način snabdevanja i svega onoga što zahteva jedno planiranje određenog zdravstvenog sistema. Izvini, samo da dodam još jednu činjenicu. Jednom ste rekli da je Gračanici potrebna nova bolnica. Tako je. Jel imate vi mogućnost za to? Da. Evo, to je baš to. To je sve. To je sve zajedno. Odmah da vam kažem, Srbija zaista izdvaja puno da pomogne našem narodu dole na Kosovu. I svako ko kaže da se ne izdvaja, da se novčano ne pomaže, to apsolutno nije tačno.
Veliki je problem, naravno, nastao oko ovog snabdevanja i prehrambenih proizvoda, i lekova, i opreme. Međutim, mi radimo na tome da se to zaista reši jednom, jer znate kako, sva ta oprema treba i Albancima. Nije tačno da Albanci ne dolaze u srpske bolnice i da ne idu kod srpskih doktora, pogotovo tamo gde oni nemaju dobro organizovanu svoju zdravstvenu službu. Medicina je iznad svih granica, medicina je iznad nacija, bolestan čovjek je bolestan čovjek i svi mi imamo obavezu da mu pomognemo. I mislim da u krajnjem slučaju ta i medicina može da bude način spajanja ljudi, a ne način razdvajanja ljudi. Mislim da je svima u interesu da dole i naše ustanove za koje Republika Srbija odgovara budu dobro opremljene, da se ne pravi, da kažem tako, katastrofa, da ne bude jednostavno situacije da se neki neregistrovani lekovi pojavljuju. Evo, juče je Alims zabranio jedan lažni lek koji se duše koristio kao botoks za plastičnu hirurgiju, ali se ispostavilo da je apsolutno neadekvatan sastav leka i mi smo zabranili promet. I sad bi ta isto tako kuća koja se bavi prometom trebala da bude kažnjena i da se više nikada nigde ne pojavi. Mi ćemo u svakom slučaju podići krivičnu prijavu, tako da Ministarstvo zdravlja na neki način radi. Srbije? Ja, da. Uvoznik je Srbije, ne znam tačno kako se zove, neko dugo ime ima, ali je definitivno da je naša sanitarna pogranična inspekcija uvidela da nešto nije u redu i s druge strane proizvođač pravog leka je signalizirao da se pojavio lažni lek. Mi radimo sada, vi znate da stalno pričamo o digitalizaciji, zašto je to bitno? Upravo zato da bismo znali koliko nam dekadra treba, koju opremu treba da nabavljamo na vreme i upravo da bi mogli da kontrolišemo šta se dešava po apotekama, jer svi kad odemo na pijacu vidimo da postoji nekako crno tržište lekovima i to je jako veliko pitanje kakvi su to lekovi, odakle su, kakav je zaista sastav tih lekova. Pritom, vrlo je, da kažem, loša propaganda govoriti o tome da Indija, Kina, Rusija, Južna Koreja i tako dalje nemaju adekvatne lekove. Oni garantuju za onu koncentraciju leka koja postoji kod njih. To su sve lekovi proizvedeni u njihovim farmaceutskim kućama. A mi imamo običaj da mislimo samo ono što je proizvedeno u Zapadnoj Evropi ili u Americi, to je samo sigurno, nije tačno. Dobro. Znači, i malte ne, osnovne substance svi nabavljaju iz Kine. Oni su sad, Zapadna Evropa je shvatila da je praktično ostala bez svoje industrije, bez svojih osnovnih, da kažem, sastavnih delova lekova, pa sada se vraćaju farmaceutskoj industriji. Naravno, ne govorimo o ovim najvećim koncernima, ali definitivno ono što će Srbija i ono što smo poslednjim pravilnikom koji je usvojen na vladi rešili, to je da može da postoji uvoz iz ovih zemalja. Naravno, mi ćemo proveravati njihov kvalitet, ali to će biti na D listi, odnosno na registrovanoj listi i ukoliko bude nestašica lekova, fond će apsolutno nadoknađivati pacijentima i ići će na recepti ti lekovi. Neki već sada idu, prema tome moja molba samo kolegama iz opšte prakse da prate koji su to lekovi na D listi koji mogu da se prepišu o trošku fonda. Da, malo pre smo spomenuli Borišu i od tog trenutka sve me razmišljam u prilog onome što se desilo tom sportici, tom čoveku, a razmišljajući i o ljudima koji su nam više puta bili u studiju. U pitanju su ljudi kojima je potrebna transplantacija organa. I pozdravljamo našu. Pozdravljamo našu koja je inače imala sreće da to i ostvari. Bože, imala energije i snage. I drugo, ali vi ćete naći tu pravu meru da odgovorite na sve ono što nas interesuje, jer smo vam uzeli vreme, oteli od nekog drugog. Bili su nam i mali ljudi. Bili su nam ljudi koji imaju retke bolesti. Nekako se čini da kada si u velikoj grupi ljudi, u sportu je to dobro, kad si u kolektivu. U bolesti je lakše, jer ih ima više, prepoznati su, leče se. Kad su retke bolesti, kad je malo ljudi koji bole od određenja, onda se čini da si sam. I nekako je teže ostvariti svoje pravo na zdravlje. A pogotovo kad znate da samo za 5 retkih bolesti postoje lekovi. I za koje ne znamo kakav će njihov efekt biti za 20 godina. Tek su počeli da se daju. Ali je dobro što je, recimo, za spinalnu mišićnu atrofiju Republika Srbija... Tiršova i bravo. Tako je. Bravo, svaka čast. Tako je i mislim da je to prava stvar, da se naši ljudi ne izlažu još odvojenosti i od porodice, i od prijatelja, i od poznanika, nego da ostanu tu u svojoj zemlji, da mogu da prime lek. I to je samo dokaz kvaliteta naših zdravstvenih ustanova, a posebno mi je drago što je to dečija ustanova. Ja ne sumnjam da bi taj isti lek mogao da dobije i u Institutu za majku i dete, i Vojvodine, i na Novom Beogradu, ali je velika stvar da je takav jedan skup lek uopšte nabavljen i eto svi držimo
Palčeve malom lavu. Mama je rekla da je on već sada bolje. Dobro, vidjet ćemo efekte kasnije, još je rano. Ali, kažem, dobro je da je država prepoznala da nabavi te lekove. S druge strane, u razgovorima Republičke stručne komisije sa udruženjima pacijenata sa retkim bolestima, jednostavno smo saznali da postoji mnogo nekakvih sitnih zahteva sa kojim zaista državu neko šta maltene ništa. I zaista ne treba izaći u susret. Ideja je bila da se u Ministarstvu zdravlja napravi uprava za retke bolesti ili kancelarija za retke bolesti. Međutim, u rad sa njima se uključilo i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, socijalnu politiku i boračka pitanja, kao i Ministarstvo za demografiju i porodicu. I sad će oni odlučiti gde će biti ta kancelarija, jer mnogo ima socijalnih pitanja. Zdravstvo je već opredelilo sredstva koja su prevedena i prebačena fondu, tako da će lekova biti oni koji se pojave u perspektivi, ali hvala da i što bude više. Samo dovršimo ovo pitanje. Svakodnevnim jezikom da vas pitam, a vi završite posle. Za ove male ljude, njih, kaže, ima samo 250, 300 i dolaze nam često i divni su i ta deca su vanredna. Kažu da taj lek može u mnogome da im pomogne. Da im olakša. Da, olakša, a sa druge strane možda i da dovede do maksimalnog mogućnosti tela da se razvije u pravcu onoga što bi mi nazvali da dostigne svoje najbolje. Ja se iskreno nadam da će ti lekovi svi biti efikasni i možda ja neću biti ovde za 20 godina, ali da će neki ministar zdravlja reći eto, dobro je što je Srbija među prvima nabavila o trošku fonda te lekovi. Hvala vam puno. Tako da, a što se tiče transplantacije, to je nešto na čemu radimo. Znači, zakon, mnogi nisu zadovoljni promenama predloženog zakona. Zašto? Zato što nije ukinuta saglasnost porodice. Ja razumem one koji čekaju organe, njihove porodice, oni su nestrpljivi i normalno je što su nestrpljivi. Znate šta znači dva ili tri puta nedelju ići na dijalizu, znači život vam je bukvalno vezan za jedno mesto. Imate šest dana nedelju. Ili eventualno odete, morate opet i tamo gde negde otputujete da idete na dijalizu i sl. Međutim, to je prilično kompleksan problem. Mi smo krenuli pre nekoliko godina dobro, međutim, zašto je to posle toga stalo, ja ne znam. U ovom trenutku mi smo uključili i Vojnomedicinsku akademiju i Sremsku Kamenicu i sve one koji imaju mogućnosti, imaju hirurge koji znaju da izvedu operacije. Naravno, Klinički centar Srbije je tu, ali ide to sporo upravo zato što se traži kad se vidi da postoji možda na smrt, traži saglasnost porodice. Mislim da u ovom trenutku, kada bismo isključili saglasnost porodice, da bi to bila velika zabuna u narodu. Mora ceo program da zaživi. I mi smo skoro imali situaciju da su ljudi dali dozvolu da se uzmu organi, ali za određenog razloga ti organi nisu bili adekvatni. I prosto razgovarala sam sa, pre neki dan u Perlezu, sa članom porodice koja je dala i bilo mi je jako žao što eto, ni kroz te organe taj neko njihov koji je preminuo nije mogao da nastavi da živi. Ono što mi moramo uraditi to je osnažiti sve veće bolnice, ne samo kliničko-bolničke centre i kliničke centre, nego osnažiti i sekundarne zdravstvene opšte bolnice da imaju opremu kojom može da se dokaže možda na smrt. I ono što je najvažnije, hitnu pomoć da zamolimo ako nisu sigurni da li je pacijent umro pre 3 minuta ili pre 5 minuta, da krenu sa reanimacijom, da uspostave rad srca kada god je to moguće, da intubiraju pacijenta, stave ga na respirator i što pre dovezu do prve bolnice. Dakle, to je zapravo postupak koji nekada dođete, vidite da čovek ne daje znake života, ali ako krenete reanimaciju, srčana radnja se pojavi. U narednom periodu, znači kada se taj pacijent prati, a u njega se onda stavljaju svi mogući i nemogući lekovi, onda vi dolazite u situaciju da mu popravite i perfuziju bubrega, i jetre, i srca, i svega ostalog, i da on postane pogodan, iako u prvom trenutku možda ne izgleda. Ali zato treba i dobra opremljenost i hitne pomoći, zato je potrebna dobra koordinacija, zato su potrebne jedinstvene liste. Na jedinstvenoj listi bubrega upravo radimo, a inače postoji jedinstvena lista za srce i za jetru. Koliko ljudi čeka, da li znate? Oko 780 za bubreg, 70 i nešto za srce i 60 i nešto za jetru. Imam tri pitanja. Imam 23, ali imam tri. Prvo pitanje je, uskoro očekujte da će to nekako zaživati na društvenim mrežama, polako tinja. COVID, novi soj, znate da se priča o zatvaranju? Polako ono.
Možda se priča, iskreno rečeno, mi smo tražili i tražit ćemo mišljenje Republičke stručne komisije za infektivne bolesti. Kako je stanje? Juče se, recimo, meni javio direktor Doma zdravlja Palilula i rekao da su juče imali čak 10 pozitivnih. Obično dnevno imaju 1 do 2. Onda sam ja zvala doktorku Vericu Jovanović, direktorku Batuta. Oni nisu primetili na globalnom nivou u celoj Srbiji neki drastičan povećaj. Jeste da se povećava broj, ali je i klinička slika jednostavna. Znači, to je temperatura, malaksalost i kijavica. Otprilike. Čak i za mlade kategorije stanovništva i za starije kategorije stanovništva. Tako da ne verujem da će se zatvarati. Mislim da u zatvaranju nije rešenje. Rešenje je u jačanju Torlaka i da mi sutra proizvedemo i našu anti-covid vakcinu. Što da ne? To nije nemoguće. Znači, tu ja vidim mogućnost da mi budemo obezbeđeni. Naš institut za imunologiju Torlak apsolutno treba obnoviti. I ja evo da se zahvalim i vladi Srbije koja je podržala ulaganje u opremu u Torlak i sad se radi jedan biznis plan za njih, šta im je potrebno sve uraditi da bi se oni obnovili, to je apsolutno neophodno. Vi znate da sam ja ovo govorila da mi moramo da budemo vakcinalno suverena država. A gde je naša velika šansa? Naša velika šansa je u bivšim nesvrstanima. U Africi, u Južnoj Americi. Ime Torlaka znači puno. To znaju i naši partneri, da tako kažem, iz Kine, iz Južne Koreje, iz Indije, koji nude saradnju takvom institutu, jer znaju da gore postoji veliki broj ljudi koji jako dobro znaju svoj posao. To i dalje stoji negde kao otvoreno pitanje. Ne možete ih negde naći. Ono na čemu će sada u perspektivi, ja se nadam, očekujem da to bude odluka kolegijuma nastavnog naučnog veća, raditi Medicinski fakultet u Beogradu, to je da Torlak postane nastavna baza Medicinskog fakulteta, što mislim da je trebalo raditi mnogo, mnogo ranije. Mislim da bi sada bilo potpuno neozbiljno s moje strane da otvaram posebno sada i sa vama temu i vakcinacije i svega što je bilo u prošlosti. Moram vas pitam nešto mnogo strašno i nešto što sam vas i pitala pre nego što slušam. Kad god dođete ovde, prvo se 2 dana šapuće, ali zaista dolazi dana kod vas. Uvek vas vuče neko za rukav. Ja vas drugi put čekam sa pitanjem za dete. Dano kod vas su deca na onkologiji. Kolege pitaju za svoje. Ja ovo ne razumem. Aj pomozite nam. Je li ovo epidemija? Šta se dešava kod nas? Jednostavno, onkološke bolesti će u jednom trenutku čak i kardiovaskularne prevladati. To je tendencija svuda u svetu, a pogotovo u ovim krajevima, gde smo imali više vrsta zagađenja, hemijskog, radijacionog i svega ostalog. Šta je problem? Pa verovatno će neka nauka u perspektivi, dobro je zato što ćemo imati Biofor. Ja se nadam da je to Biofor, može da bude šansa da mi definitivno dokažemo šta je nama urađeno 99. godine. I ne samo nama, čitavom regionu, verujte mi. Čitavom regionu, jer i dalje po smrtnosti smenjujemo se mi, Mađari i Hrvati. Znači, nešto se desilo na Balkanu što se nije desilo u ostalim delovima. S druge strane, mi smo, Društvo Srbije za borbu protiv raka, izdalo i monografiju gde su zaista eminentni naučnici pisali svoje radove koji su pratili zagađenje u životnoj sredini. Mi smo napisali kako izgleda taj linearni rast onkoloških bolesti, ali ono što je dobro, bez obzira na tu učestalost, vi sada imate HPV vakcinu. Znači, ja molim da neće izazvati sterilnost. Pa nigde nije izazvala sterilnost. Znači, molim vas da se i dečaci i devojčice vakcinišu zato što time prevenirate pojavu karcinoma grlića materice, karcinoma penisa i karcinoma grla. Svuda je dokazan Epsteinov virus koji jednostavno izaziva te bolesti. Zašto ako imamo efikasnu prevenciju, zašto to ne bismo uradili? Ja kažem, ja bih najviše voljela kada bi jednog dana, recimo za 15 godina, ja mogla da kažem, evo ga, Torlak proizvodi sve. Ali zaista su vakcine bezbedne i moja prosto molba roditeljima da o tome razmišljaju. Ne samo da daju deci, nego i ovim i adolescentnim i kasnijim godinama. Zašto da ne da se neko ne vakciniše, mada je najefikasniji kada se da u dečijem dobu. Mnogo nam žena jednostavno ne vode računa o sebi. Žene prvo vode računa o deci, da se razumemo. I deca su u centru sveta njihovog i onda zaborave na sopstveno zdravlje, a ne znaju da su zdrave. Zaboravljaju da su zdrave potrebne svoje deci. Molba, otiđite jednom godišnje kod ginekologa, pa nije to tako strašno. Otiđite jednom godišnje ili jednom u 3 godine, kako vam već kažu lekari, uradite tu mamografiju, uradite analize krvi. Ono što mora ministarstvo da uradi, to je da na odgovarajući način opremi domove zdravlja i ambulante i po selima i po kvartovima, da na odgovarajući način medicinski fakulteti obuče lekare opšte prakse. Verujte mi, 80-85% posla mogu da završe.
nisu iskorišćeni do kraja ni njihovo znanje. 21. je vek, vi ne možete negde 70 km daleko od bolnice poslati lekara opšte prakse danas samo sa slušalicama i sa aparatom za merenje pritiska. Mora imati EKG, mora imati ultrazvuk, mora imati jednu malu laboratoriju. Danas iz kapi krvi možete da dobijete 20 analiza. Pa zar to nije dovoljno da može da se orijentiše da li je šećer povišen ili nešto drugo? Tako je. A svaki put kad čujemo, pogotovo kad je karcinom u pitanju, bilo kakvu lepu vest, mi se nekako to gledamo kao svetlo na kraju tunela. Bio nam je gost... Sljedeće nedelje Vlada Cmiljanović. Vlada Cmiljanović ovde i nekako u njegovu nameru, u njegovo sagledavanje problema, u njegove uspehe gledamo kao nešto što je... Pa to je na taj, nivou onih spora i više, na svetskom tako nivou. Ne, u, i stalno se nekako pričamo o tome biće, razgovaramo, da to bude ovde kod nas, da odavde krene, da ljudi naši budu tu, najbliži tome da ako imaju problem, taj problem da si... Šta se dešava? Pa evo sad, između ostalog, pošto Rosatom nije pod sankcijama, pokušavamo da pokrenemo dva... ne akceleratora, nego ciklotrona koji već postoje u Vinči. Šta je ciklotron? Gde bi mogli... Ciklotron je mašina koja proizvodi radiofarmake. Šta je cilj današnje onkologije i gde su zaista, evo ja sam bila pre par meseci u Rusiji, gde su oni zaista, ja mislim, već sada 22. vek. Spajaju se, biološka terapija se spaja sa radiofarmakom. Tako da vi, na nivou sada ćelije ili male metastaze koje ne možete da dokažete ničim, imate ne samo biološki efekat leka, nego i zračenje. Znači, karcinome dojke, diseminovane, u terminalnim nekim fazama, oni sada na taj način leče i zaista imaju sjajne rezultate. Znači, to je upravo ovo o čemu govori Vlada Cmiljanović. On mi je čak i rekao, ti si mi dala ideja. Spominje stano torpedo efekat koji je... A Vlada je oženjen sa Ruskinjom, Ruskinja je inače... A oni su u Švajcarskoj pa nisu po sankcijama. Oni razrađuju sada lek za prostatu, ali, kažem, Rusija već proizvode 18 radiofarmaka. Prema tome, ideja je da za početak Vinča, a kada bude novi klinički institut za onkologiju i radiologiju Srbije, spojen sa kliničkim centrom, onda ćemo verovatno imati onu pravu terapijsku nuklearnu medicinu, mada i sada određene bolesti mi tim radiofarmacima možemo da lečimo. Prema tome, s jedne strane ćemo imati Vinču kao velikog proizvođača radiofarmaka, s druge strane moći ćemo u kliničkom centru da proizvodimo radiofarmake za naše potrebe. I ja se iskreno nadam da će ta jedna nova bolnica, koja ne može biti završena za godinu dana, ali može da bude završena, da kažem, do 2028. 2039. 2030. da će postati zaista jedan regionalni onkološki centar gde neće moći samo naši, da će moći u stvari ne samo naši građani, nego i građani susednih država da zaista dobiju maksimalnu onkološku potporu. Znajući vas to kad ste išli u Rusiju, vi ste otišli zbog konkretnih stvari da, bila sam na ekonomskom formu u Sankt Peterburgu i onda sam pogledala... Uzeli kontakte. Tako je, i bila sam u jednoj dečjoj bolnici ortopedskoj koja radi zaista fantastične stvari. To je prosto neverovatno. Ja sam gledala kako od prstiju sa nožice, pošto se dete rodilo bez prstića na ruci, oni presade prstiće sa nožice i vama posle nekoliko par godina, mislim, ti prsti izgledaju praktično potpuno normalni. Tako da zaista rade sjajne stvari, pošto su ostali bez ovih raznoraznih implantata koji se stavljaju, oni su prave svoje. Imaju, naravno, titanijum ako hoće i onda to mogu da rade bez ikakvih problema, znači snalaze se. I također sam posjetila jedan veliki klinički centar njihov koji ima čak i svoj fakultet. Almaz se zove, to je jedna zaista briljantna ustanova, gde upravo ne samo da rade dosta sa onkološkim pacijentima, nego rade dosta i sa pacijentima koji boluju od različitih autoimunih bolesti. Ne zaboravite da smo uvek govorili da su i one u velikom porastu. I da vas pitam nešto, znam iz vašeg prethodnog izlaganja ovdje kod nas, najskuplje je lečenje. Preventiva. Preventiva. Zato i kada se razmišlja o tome je i jeftinije, i zdravije, i bezbolnije, i bezbrižnije. Spomenuli ste neke inicijative po pitanju dece. A također ono što je jako bitno, a na njih skoro da zaboravim, ja mislim zato što ulazim u te godine, ovi koji su dosta uradili, odradili posao, ali još uvek su tu među nama, također obraćate pažnju na njih, nešto vam prođe kao inicijativa, nešto ne prođe, često puta i zbog pritiska, a
Ali ne odustajemo. Ali ne... Recite mi nešto o tome, jer imam još jedno pitanje, to ću za kraj da se malo posvađamo. Aha, dobro. Dobro. Pa i onako me u Blicu juče izašlo, dobila sam novi nadimak Bum Bum Dana. Valjda moje izjave obično iniciraju pojavu nekakvih diskusija na mrežama i tako dalje, baš mi bilo simpatično, moram priznati. Pa što se tiče duvana, ako... Ne, mislim, prvo mislim na decu. Prvo mislim na decu. Pa ćete tu da se svađate. Pričali smo o kockarnicama koje treba da se izmeste u škole, ali ste vi spomenuli... I brzu hranu. Jasno. Da, zato što je preko 30% dece je procenjeno, možda čak i više, da nisu svi gojazni, ali definitivno su preuhranjeni. Mm. I radi se jednostavno o kvalitetu hrane koja im je dostupna. Sad ću ja, naravno, ja uvek krenem kao hirurg, zabraniš i gotovo. Naravno da ne može tako. Naravno da bi bilo najbolje, i to isto ne može odjednom, da možemo da obezbedimo jedan ispravan outsourcing, kao što kažemo, dostavljanje hrane u škole, kao što se to radi i za bolnice. Vi znate da u bolnicama, recimo, imamo 27 vrsta dijeta. S druge strane, mi smo sada izdali jedan priručnik za nastavnike, učitelje, profesore u srednjim školama da prepoznaju kod dece i mladih ljudi, adolescenata koji imaju dijabet, kada im se stanje pogoršava, da reaguju na vreme jer su hipoglikemije jako opasne za njih. Ali malo pre ste rekli ključnu stvar. Mi kad smo bili mali imali smo sistematske preglede. Dakle, kad smo pričali o profesoru, to sve ide neki red. Znate kako, posebno su važni ti pregledi u školama i ja mislim da oni treba da budu. Mi smo imali svake godine u vreme kada sam ja išla u školu. Treba nam veći broj pedijatara, treba nam uopšte veći broj lekara. Pa kad govorimo da ima nezaposlenih lekara, eto, mogućnost neka budu u opštoj medicini, neka budu u urgentnoj medicini gde nam nedostaju ljudi, neka budu pedijatri. Jako veliki broj pedijatara u narednom periodu ide u penziju i mene stalno iz unutrašnjosti zovu kolege, direktori domova zdravlja, pošto nemaju adekvatnu zamenu, da li mogu moje starije kolege, evo sada ću i ja doći sledeće godine u tu situaciju, da li mogu da ih angažuju, da rade, iako su u penziji? Naravno da da. Tamo gde nemamo kadrova, apsolutno. Naravno da da. Ne treba da produžavamo tamo gde kadrova ima i gde su kadrovi bolji od nas matori. Nema razloga. Ne. To ne stoji uz vaše ime nikako. Nego ajmo sad na ovaj klizav teren. Ovo je sad finiš utakmice. U moje vreme, sad kada se tiče zdrave, ne znam, burek bio zdrava hrana, da vam kažem nešto. A je sad, verovatno... I sad je s vremena na vreme. Ma dobro, ali to sad ima, to morate sednete s ministrom poljoprivrede, pa da imamo to sad sve uzročno posledično. Ajte ovo drugo. Ovo što nekako nama, koji... Ja prvo i nisam pušač. Ja sam rekreativna varijanta istoga, socijalni, ako se zadesim u društvu ponekada. Boško, nikome ne možete zabraniti da pušite. Ne, jasno, ali znate, kad juče spominjamo sa predsednicom neku tradiciju, mi kad pričamo o nečemu šta je uvreženo, šta je uobičajeno ovde, pa nemojte da mi delite kafu, tu jutarnje nešto, i to za mnoge, za većinu, a pogotovo kada pričamo o tome noćnim izlascima, restoranima, diskotekama. Jel može tu da se nađe neka mera? Da se kaže ovde ne nikako i nikada, a ovde ponekad, jer ovo nije obavezno. Nemoj da ideš. Zatvoreni prostor je zatvoreni prostor. Eto sad. Ja se slažem. Otvoreni prostor je otvoreni prostor. Međutim, ja sam vam pričala moje iskustvo iz Rumunije, gde sam bila u jednom restoranu kada je bila neka konferencija Svetske zdravstvene organizacije. Ja sam bila u ovome zatvorenom prostoru i sve je bilo super. Dobro radi klima, lepo, prijatno, prijatni mirisi rumunske kuhinje i tako dalje. I onda smo izašli napolje. Napolju je sve, pošto je bilo hladno, bilo ograničeno onom plastikom. Vi niste mogli da dišete od duvana. Znači, to nije otvoren prostor. Znaš šta je otvoren prostor? Otvoren prostor je kao u Danskoj, ako ste nekada bili. Vi sednete u kafić, gore vas greje grejalica, dobijete ćebe, dobijete pivo i možete da pušite koliko hoćete. Pa jeste, i možete da budete rekovalescent, mi zašto se zabavimo. Baš ću da pitam posle vanu kako je u Hrvatskoj, ali... Ne treba vam gužva. Šalim se. Ali ostavljam prostore da jedan deo industrije zabave, a nekako u ovim navikama i sa ovim navikama teško da može da prevaziđe takvu vrstu set. Pa evo, polako nek se pripremaju. Eto, imaće godinu dana vremena. Meni to je super. Ja bi one cvara... Doći ćete vi još nekada. Juče pričala Jovana i o tome, kako se to zove, Vibe?
Ne, ja posebno apelujem na mlade da izbjegavaju bilo kakve vrste cigareta. I elektronske. Ja vidim u mojoj... Znate kako je u Houstonu? Evo sad Amerika, demokratska država i tako dalje. Prvo, za vreme nastave učenicima nije dozvoljeno da izlaze van školskog dvorišta. Niti je bilo kome sa strane, uključujući roditelje, sem po pozivu i zakazanom razgovoru, dozvoljeno da ulaze u školsko dvorište. Hrana im se donosi upravo ovo što smo rekli, outsourcing. Naravno da ta hrana ne može da bude bljutava. Deca su to, pogotovo u osnovnoj školi. Vi morate deci dati ukusnu hranu. Sve je to moguće. I da ta hrana bude zdrava i da ne bude zaprška i da bude sve onako kako treba. Kad tome, to ne može da bude sutra. Mi znamo da su nam resursi ograničeni. Ali možemo probleme. Da razgovaramo o tome i čim se ukaže prilika u nekoj školi, u nekakvoj ustanovi, ovako kao što će i bolnice verovatno preći na taj outsourcing. Ono što moram da kažem, da je Ministarstvo zdravlja poslednjih mesec dana, mi smo napravili jednu žestoku kampanju provera upravo tih kafića gde se prodaje hrana u okolini škola i tako dalje. Preko 35 krivičnih prijava je podnešeno. Oko 150 ljudi koji su radili tu nisu zadovoljavali higijenske uslove i bilo je nekih ustanova gde su, malte ne, mogli ste da ih zatvorite. Prema tome, ja moram da apelujem i dalje na sanitarnu inspekciju. Mi ćemo i dalje ići u kontrole. Nažalost, nemamo dovoljan broj sanitarnih inspektora, ali oni će raditi koliko god može. I jako je važno u tim okolinama, kad već deca mogu da izađu iz dvorišta, ja gledam tamo gde ja živim, znači izlaze i naravno odmah elektronska cigareta, mislim da zaista treba da ih na neki način, možda je to ograničavanje slobode, ali je to istovremeno i čuvanje dece. Imaju ove voćne koje se reklamiraju kao da su žvake, a ne cigare. Nego da, evo, imamo još bukvalno 3-4 minuta, moramo da se pohvalimo i rekli smo, vi volite dobru muziku. Tako je. Stigla nam Vana, jedna od najvećih pevačica. Uvešćemo je minut pre nego što izađete, samo da je upoznamo sa vama. Ali hoću da vas pitam, evo sad mi ode mi misao. Vola bi da za ovaj zakon o pušenju kažete, nije možda sutra, nego će biti... VMA se vraća kući. To ste juče rekli. VMA se vraća kući. VMA se vraća kući, jest. Nekako dugo godina... Uvek su civili mogli da se leče na VMA, ali je nekako VMA uvek bilo po strani. I mislim da su naše kolege koje su zaista vrsne, vi imate perfektnu, recimo, urologiju, imate perfektnu grudnu hirurgiju, imate odličnu vaskularnu hirurgiju, opštu hirurgiju, pulmologiju, neurologiju, zaista nema razloga da oni budu, da kažemo, van sistema. Postoje određeni sigurnosni razlozi zbog čega oni imaju svoj informativni sistem i sve ostalo, ali idemo ka tome da jednako bude zaštićen i ovaj naš civilni deo i da se jednostavno objedinimo i da se jedna velika nepravda ispravi i prema osiguranicima zdravstvenog fonda vojske, jer oni nisu imali pravo do sada, sem u izuzetnim slučajevima, da se leče u civilnom sektoru. Što znači, jedan deo koji VMA ima, koji mora da ostane pod kontrolom zakonski, će biti, a ovo će biti u sistemu koji nam fali. Ulazi polako u sistem, pre svega sa ovim programom transplantacije. Mislim da je to odlična vest i to će biti kao, evo da kažemo, pošto je 4 klinička centra, eto, to će biti tretiran kao 5 klinički centar. Da, i evo, setio sam se, a jako je bitno, o tome su pričale sve naše kolege počinjući nove sezone. Počela je nova školska godina. Ono sa čim smo završili prošlu školsku godinu je nešto čega ni ne volimo u smislu, ne daj Bože, ikada, ikome, u bilo kom smislu. Nikada, ni na jednom mestu u svetu. Vi ste na čelu ljudi koji treba da se pobrinu da to nekako i sortiramo, stavimo na svoja mesta, da decu osiguramo da bude što manje, da budu što manje povređeni utiscima, sećanjima, pa i u školi Vladislav Ribnikar. Mislim da je Ministarstvo prosvete zaista preduzelo sve. Jako pozdravljam zapošljavanje psihologa, zapošljavanje pedagoga. Nekako smo zaboravili da pričamo. Tražimo lek za i duševne probleme na internetu. Nemoguće ga je naći. I vrlo ga je opasno tražiti tamo. Opet moj apel i deci i mladima, bežite od droge, bežite od alkohola, družite se, pričajte, nemojte razmenjivati poruke, a sedite jedno preko puta drugoga. Razgovarajte, igrajte se. Zaboravili smo one igre. Ja se sećam, evo sad vidim ponovo u mom dvorištu, bez obzira što su parkirane automobili, klinci koji su tu negde prvi, drugi, treći razred izlaze, igraju se, svađaju se, mire se. Treba vratiti taj, mi smo socijalna bića.
Treba vratiti taj kontakt među ljudima koji nijedna, nijedan robot, nikakav internet ne može da zameni. I naravno, ono, opet apelujem, ja nisam roditelj, ali znam kako je mene moja majka vaspitavala, ona me kontrolisala. I tačno je znala u svakom trenutku gde sam i definitivno ako sam tatu i mogla nekada nešto da isfoliram, absolutno. Mamu nikada. Ja sam za. Da. Dobro, ja sve vreme razmišljam o ovom zakonu o pušenju. Pa tu... Ti si još tu. Da. E, ali sad hoću ovo da uradim, jer ste rekli, dolazim kod vas i zbog dobre muzike. A mi ne bismo nikako mogli da se pohvalimo da smo baš ta emisija, da baš dobro. Danas kod nas u gostine dolazi jedna... Ili najbolja na ovim prostorima, Vana. Dobrodošla, drago mi da si tu. Hvala lijepo. Drago mi je da smo se upoznali. Također. Da, evo, sjedite za trenutak ovdje. Pa ćemo vrlo rado. Jingle da sve odradimo televizijski protokol. Može. Ali ovo je ovako bio trenutak koji je nekako trebalo da... Čekaj, samo ovako. Nikad te nisam video izbliza. Ajde. Moram da ti kažem da si lepše nego ikada. Tako je. A mi smo pustili za početak... I da mi godine ništa ne znaš. Ništa. Mi smo za početak pustili pesmu. Nije tvoja, ali bolje da nosim kratku kosu i ti si je malo sve. Da, da. Ma, ja bi isto ovako kao Aleksandra, ali... Ali si se odlučila kao ja. Ovo je moj maks. Da, ne baš. Praktičnije je, praktičnije. Ne baš. Da. Čini mi se da si nekako uobičajila da dolaziš ovdje kod nas. Pa i više nego pre. Pa publika te čeka i voli. Pa da. Danice, znate neku pesmu? Znate ono, 12 sati, to 100%. Dobro, to svi pevaju. to je ono, evergreen. Tako je. Pa, drago mi je da je postao zapravo. Ma mislim, vratio to je. Da. Da, dobro, mislim, nikad nije ni izašao iz mode, ali kad je pre 30 godina smo napravili tu pjesmu, onda su nam govorili da je to neki sezonski hit otprilike i sada mi je baš drago da ispoda nije tako. Da. No. Ja ću ovako. Kako? Pa da te lepo dočekamo. Može. Znaš kako, mi imamo vanserijske muzičare ovde. Okay, vidim. Jela ima kratku kosu. To je taj muško-ženski princip. Jasno. Dakle, i sigurno znam da lijepo pjeva. I znamo to. Koji ćemo, Jelena? Da ispratimo. Ako je vrijedilo išta. Tu ćemo glavu. Pa, ispraćemo. Evo, tek... Ma to ćemo vidjeti. Evo, to ćemo vidjeti, rekla. To ćemo vidjeti. E, Dano. Mi vas ispraćamo. Hvala vam puno što ste došli. Hvala vam puno. Još jednom, drago mi je što sam da ste omiljena ministrica.